Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Profesorsko dete koje se opredelilo za umetnost. Filmsku karijeru započeo je glavnom ulogom, a pozorišnu kao član legendarnog ateljeja 212. Glumac koji je postao producent, producent koji je postao upravnik. Svedok i učesnik najlepših i najtežih vremena domaćeg pozorišta, filma, ali i novog talasa u domaćoj muzici. Dame i gospodo, Svetozar Cvetković. Dobro večer, Svetozar Cvetković, zvani Cvele. Da, dobro večer. Jel te neko zove Svetozare, sin? Da, retko ko, ali desi se neki put. Ali u principu me najređe tako zove. Nisi bio Toza? Nikad. Jedino mi je jedan profesor na Fakultetu dramskih umetnosti koji mi je predavao dikciju, Brana Đorđević, čuveni profesor i vanredan poznavalac jezika i svega toga. On me zvao samo Tozo i nikad niko više, ni pre, ni posle toga. Uglavnom si Cvela, je li tako? Da, uglavnom to. Tako me prozvala neka učiteljica u osnovnoj školi kad sam bio u 7. razredu, recimo, i od tada je to ostalo i meni, a je tako. Kad si se odvarao devojkama, bio si Cvela. Ćao, ja sam Cvela. Pre nego što si postao poznat. Pa da, uglavnom tako, da. Možda čak nisam ne govorio ime. Dovoljno je bila pojava. Da, ne, kasnije sam otkrio zapravo etimologiju celog imena. Bilo mi uvek komplikovano malo. Moj deda po ocu se zvao, dakle, Svetozar. I onda sam nekako otkrio smisao tog imena, šta to znači. I onda je to počelo mi se sviđa. Šta to znači? Svetozora. I onda je to počelo mi se sviđa onog časa kad sam počeo da radim sa ljudima koji govore engleski i koji nikako ne bi mogli da izgovore moje ime, nego su me zvali ili Svela, ili Svil, ili Cvetko, ili tako nešto. Sam imao obično kao vezivo za konja. I onda sam im rekao kako se ja zovem, šta je moje ime i šta znači. I kad im kažeš na engleskom Saint Sunrise, onda to malo moćno se potresu. A još na kineskom kad bi bilo to, je onda... Da. A jesi bio srećan što se tako zoveš? Ja sam bio strašno nesrećan što se zove Ivan. Hteo sam da se zovem Zoran. Da. Jer to mislio sam... Pa ne mogu da kažem da sam bio srećan, ali mi kažem, kasnije mi je imponovalo što sam eto baš dobio tako jedno retko ime. Pogotovo kasnije kad sam igrao recimo sa Ratkom Polićem, koji je dakle iz Slovenije, a njegov se rođeni brat zove Svetozar Polić, onda sam odmah našao neku komunikaciju, neki kontakt sa nama i Slovencima preko toga i to mi je bilo jako drago. Ali jesam više volao da me zovu to, Cvele kao ovi. I mog sina koji on danas ima 10 godina, koji se zove Luka i njega zovu Cvele. Teško je naći neko koji je Cvetkovića, a ne zovu ga Cvele. Da, pa jeste. Šta si teo da postaneš kad si bio mali? Doktor. Doktor. Lekar. Kao moj otac, ja sam sa njim proveo strašno puno vremena u operacijnim salama. On je bio profesor otorinolaringologije i u to vreme kad sam ja bio klinac, to nešto, početak osnovne škole i to, onda sam ga pratio na tim njegovim putovanjima, jer u Srbiji, u Crnoj Gori tada nije bilo mnogo otorinolaringologa i onda bi njega angažovali s vremena na vreme da on putuje ili po Srbiji ili po Crnoj Gori jedan put godišnje u ta neka mala mesta i da tamo operiše decu koja bi umeđu vremenu zaradila krajnike, imali velike angine, neke tako to. I onda sam putovao sa njim i gledao, mislim, on je odlazio i radio operacije po 3-4 sata, ja ne bih želao da sedim sam u toj sobi, u hotelu gdje smo sedeli, nego bih sedao u operacijnoj sali. I onda sam tačno znao sve, znao sam kako ih pregleda, znao sam šta znači devijacija septinazi, tonzilitis hronika i tako, i sve te termine. I da mi je neko tad dao da operišem dete, ja bih znao.
Apsolutno sam znao. Sa koliko godina? Pa to sam, šta ja znam, 7-8 godina. Ja bih znao kako to, šta treba se uzme, šta se kaže, kako se stavi etar na nos da se dete uspava i sve to. I to mi je bilo, ovako bio sam potpuno predodređen da to budem. A drugo, to najranije detinjstvo smo proveli takođe 3 godine u Austriji. Mi smo živjeli u nekom gradiću blizu Beča, koji se zove St. Pölten, gde je moj otac radio na klinici preko leta, recimo, i tamo sam sedio isto još kao manji, jel? I uživao u svemu tome, krvi se nisam plašio, bio sam potpuno ono kao oslobođen svega toga. I ja sam bio ubeđen da ću mi ostanemo tamo živimo, ali moj otac bio veliki patriota. I kad sam ja napunio godinu da krenem u osnovnu školu, on je rekao, ne, moj sin neće ići u nemačku školu i mi smo se vratili. To je interesantno jer meni je otac isto bio lekar i ja mislim da sam ja nahvatao strah, odnosno kad sam definitivno odlučio da medicina nije za mene, kad sam ga video, bila je neka saobraćajka gde su unosili u hitnu pomoć čoveka kome je odsečena noga. I ja sam se slučajno našao ispred te bolnice i video sam da mi je otac tamo koji se našao slučajno da spašava tu. I dan danas mi je ta slika. I zbog toga sam pobegao što dalje od medicine. Ti si bio suprotan primjer. Pa suprotno, mada sam ja doživljavao te neke ekstremne trenutke kad treba nekome da saopšti nešto što nije prijatno. To sam gledao i video sam kako on to dobro nosi sa sobom i kako uspeva da ljudima to prenese, a da to ne bude tako odvratno kao što izgleda. Jo? Ali takav je bio čovek, ono, bio super čovek. Za njega se priča da je isto tako i lepo pevao, da je pisao pesme. Da, jeste. Pevao je neverovatno i on je otišao iz života, evo ima godinu dana, ali eto, za tih godinu dana ja nisam u stanju da pustim, a imam snimaka i snimaka njegovih, zato što je to frapantno prosto kakva je i glas imao i kako je to dugo nosio sa sobom. Svirao je razne instrumente, i gitaru, i harmoniku, i jedan neviđen instrument koji se jako retko danas kod nas koristi, zove se citra. I onda je svirao i to i volio da peva te južnjačke, vranjanske pesme. Oni su sa juga, i majka i otac su iz Leskovca. I odatle on to sve nekako preneo. Tu napravio je u tim najstarijim godinama jedan band koji se zvao Stari prijatelji, gde je prose godina bio otprilike 85-6, jel? I onda su oni tako skupljali se jedan put nedeljno, pevali i snimali te svoje pesme koje pevaju. Nastupao je jedno 2 puta u predstavi Brod plovi za Beograd u ateljeju 212 gde glumci pevaju, pa smo onda njih zvali da i oni pevaju sa nama i da budu tamo. I jednom je bio gost Radetu Šerbeđi na koncertu i pevao je Radetu, ali ga je Rade čuo jednom u srpskoj kafani kako peva. Nije znao ko je, on mu je rekao tko ste vi, on mu je rekao tko je i eto tako je došao na scenu Doma sindikata. A jeste ti i brat nasledili nešto od tih njegovih talenata? Mi čak imamo jedan snimak gde sva trojica pevamo na nekoj proslavi Microsofta u Budvi, u stvari na Infofestu u Budvi, gde sam ja bio zadužen da napravim neki entertaining kao oko toga i tu smo napravili to da kao moj brat koji je tad bio direktor Microsofta izađe i da peva nešto, ali da onda zove pomoć iz sale. Pa sam mu ja došao kao neka pomoć koju je tu vodio, ali onda to nije bilo dovoljno, pa smo zvali jednog vremešnijeg čoveka da nam se pridruži koji je bio naš otac i onda sala digla na noge sa tom pesmom koju smo pevali. Tako da znamo, ali on to ne koristi ni malo, a ja koristim po potrebi. Šta je najvrednije to što su vam roditelji dali u nasljeđe? Ne mislim materijalno, znači i tebi i bratu. Šta ste to poneli od kuće? Pa neko vaspitanje koje retko kad može neko tako da ponese. Ja tek to sad vidim koliko smo nas dvojica bili potpuno u nekom gnezdu koje je bilo vrlo ušuškano i koje nije dozvoljavalo nikakve velike turbulencije. I mislim da smo obojica kroz to prošli jako dobro i kroz detinjstvo, da je ta porodica jako dobro funkcionisala, da nikad nismo osetili ništa što bi bilo veliko cimanje u okviru te naše zajednice. I moja majka je bila recimo direktor nekoliko firmi u Beogradu i u Zagrebu.
za vreme svog radnog veka. Ona danas ima 88 godina i uopšte ne bi čovek rekao da je se time u životu bavila. Isto kao što ne bi rekao ono što jeste istina, a što je opet neka scenska pojava, ona je pre nego što je upisala ekonomski fakultet, bila manekenka. I onda je, recimo, putovala, bili su u Jugoslaviji te neke manekenske ture, ona je putovala s njima, Nada Knežević, koja je bila vokalna solistkinja, bi imala svoje jazz tačke koja bi izvodila dok ovi reklamiraju ili iznose pred publiku neke modele i moja majka je to bila i onda je u jednom času odlučila se za to da studira ekonomiju. Otac je bio glumac, jako mlad u Niškom pozorištu i tako negde do svoje 20. ja mislim godine. I onda bi dolazio iz Niša u Beograd, u Leskovac posle predstava i tako. I onda ga je majka jednom pitala, dobro sine, misliš li ti nešto da studiraš? A on kaže, kako misliš majko, šta imam da studiram? Pa šta si ti? Pa kako, šta sam? Pa ja sam glumac. Ajde bre, glumci bez kućnice, idi u Beograd pa studiraj nešto. I onda on ovde studira medicinu i tako napusti sve ovo. Tako da zapravo ta neka njegova neostvarena želja da ostane na sceni, on je to jedva dočekao kad sam ja rekao da ću ja da probam da upišem fakultet dramskih umetnosti i stvarno sam imao jako veliku podršku od njega za to. I obojica smo, i Dejan i ja, smo imali uvek podršku za svaku stvar koju smo sami nekako odlučili da bi trebalo time da se bavimo. Ja sam se pre fakulteta bavio radijom jako puno. Ja sam radio na studiju B, kao voditelj, prvi voditelj noćnih programa. Očekao sam Duška Radovića svako jutro u 5 sati da on dođe, pa bi gledao kako on pravi to Beograde dobro jutro. I tako je bio mrgud, ali jedan vrlo blagonaklon čovek. Ali sa tog radija sam nekako želeo da steknem neku rutinu u odnosu prema publici. Pogotovo kad je bio prijemni ispit. Na akademiji su svi imali jako veliku tremu od prijemnog ispita. Ja sam odlučio da nemam tremu pred mnogo hiljada ljudi koji me slušaju na studiju B i da onda tu anuliram to da kad izađem pred komisiju od 8-9 ljudi da nemam tremu i tako sam prošao. A reci mi, kako i kad si odlučio da nećeš da budeš lekar? Jako kasno. Bio sam na četvrtoj godini u gimnaziji, kad mi je profesorka srpskog jezika rekla, kakav broj medicine si normalno, što ti pa napad, pa vidi kolike nagrade smo dobili s tobom za ove recitacije, drugo vidi kako... Dobio sam bio oktobarsku nagradu sa mojom koleginicom Ljiljana Todorović, koja je kasnije postala priznata i dobra rediteljka kod nas, jer smo mi pravili neke recitale za 14. Beogradsku gimnaziju, koja se u to vreme zvala Beogradski Skojevci, i dobili smo oktobarsku nagradu za mlade. Jel? I onda su me u školi više cenili zbog toga nego da znam hemiju ili biologiju. A bio si odlikaš, jel? Pa, mislim, bio sam okej, jesam. To što se kaže odlikaš, ali mislim, iskreno rečeno, u četvrtoj godini stvarno nisam imao ocene četvrtu razredu za to da budem odličan, ali evo sad prošlo dovoljno vremena, postoji vremenska distanca, mene je zvala direktorka jednog dana, ušao je neko na čas i rekao, tebe tetkica je ušla na čas i rekla, Cvetkoviću, zove te direktorka, dođeš i ja kao, šta sad se očekao, sednem ja kod nje, ona bila jedna jako duhovita, zanimljiva žena, kaže, je li sine, koliko ti treba da budeš odličan? Puf, koliko mi treba, pa mislim, iz ovog imam trojku, iz ovog imam ovo, ona sve popiše, kaže, dobro, u redu, i ja na kraju sve petice, jedna četvorka, recimo, i tako. Znači, direktno sam na to dobio, na svoj nastup sam dobio, na imitacije. Stalno sam imitirao drugim profesorima one druge profesore. I onda su svi bili srećni i zadovoljni zbog toga. I tako. Tako da sam dobio neke nagrade zbog toga i onda je meni ta moja profesorka srpskog jezika rekla da ja probam to. Ja sam tako te lako ubedila? Pa ne znam, pa eto upravo zbog toga što je ta komunikacija funkcionisala jako dobro preko scene, uslovno rečeno preko scene, i onda sam ja mislio da nešto znam, ali uvek kad čovek misli da nešto zna, onda krene to da uči i shvati da ništa ne zna. E tako i ja,
Ne, zato što mi je to baš ono veliki zaokret. Ti si bio usmeren na medicinu, nastaviš porodičnu tradiciju, od malena si to gledao i onda praktično preko noći ona ti kaže, e vidi, možda je bolje to i ti se okreneš. Pa jeste, ali na to je sigurno uticala i porodica, hoće reći i otac i majka. Mislim, oboje su... Nisi išao možda linijom lakšeg otpora, manjeg otpora? Pa ne, nisam. Mislim, mogu sam. Ipak je lakša gluma nego medicina studirati. Pa jeste, zato mi danas krivo što nisam odišao na medicinu. Onako, mislim, zato što mi se čini da bi moglo sva... Ne znam, imao sam uvijek osjećaj da to što moj otac radi, da je to ono, da doživio neko veliko poštovanje od ovih ljudi, te dece koju izleči. On je prvi počeo da radi neku operaciju koja vraća sluh. Znači, gluvom vrati sluh to deci. I onda to gledati oči te dece kad odjednom čuju nešto, to je bilo potpuno fascinantno. I uvijek sam mislio da eto, to je mnogo veći gest od toga što ću ja uvečer da odigram neku predstavu i neko će bude zadovoljan zbog toga. Kad je neko zadovoljan zbog toga, to je lepo, ali kad je neko zadovoljan zbog toga što pročuje, onda je on mnogo zadovoljan lepo za život. Jel? Dobro, ali to je ipak jedna veza između glume i pozorišta i glume i medicine, da na neki način ulepšava život, odnosno spašava život. Jeste neka mala veza. Mala, postaje tajna veza. I opet si iz prve uspeo da se upišeš. Jesam. Na trećoj godini sam saznao da to bilo jedva. Jedva, jel? Da, jedva. Te godine su primili dve klase i to je bilo začuđujuće. Znači, primili su nas zajedno 16. Dva puta po 8. Jednu klasu je držao Arsa Jovanović, drugo moja profesorka gospođa Ognjenka Milićević i mi smo nekako paralelno studirali. I kasnije sam, dakle, na trećoj godini saznao od mog asistenta, tada pokojnog, već sada profesora Vlade Jeftovića, koji mi je rekao, samo da znate, vi ste jedva ušli na prvu godinu. Da nije bilo dve klase, teško bi bilo. Šta je presudilo, nije ti rekao? Ne, nije mi rekao. A mislim da je profesorka presudila. Ona je mene jako volela i ja sam bio na njenoj klasi zapravo jedini Beograđanin. Arsa je uzeo sve Beograđane, a... Ko je bio s tobom u klasi? Sa mnom su bile devojke Ljiljana Međišić, Draga Ćirić, Mirjana Kangrga i Merima Isaković. A muškarci su bili Branislav Platiša, Milenko Zablićanski i Predrag Miletić. Eto, to je bila ta klasa od nas osmoro koja se polako rasipala u te četiri godine. Prvo je otišla Merima da snima film, pa izgubila godinu, pa onda ta devojka Kangrga, a mi smo nekako ostali tu da se držimo i većina od nas je odmah u trećoj godini, kad je bilo dozvoljeno da se radi, počela da radi u, ne znam, pozorištu Boško Buha, ovde, onda u ateljeu, ako ja nisam radio, ja sam čekao nekako malo bolje vreme, bolje uloge. A šta je to bilo što je tebe teralo napred, jer ti si praktično odrastao u jednoj vrlo povlašćenoj porodici i materijalno i statusno i sa svim tim stvarima i vrlo često se pokaže u životu da je tačno ona tvrdnja da je udobnost neprijatelj dostignuća i to svi koji tako decu odgajamo imamo problem da ih odgajamo suviše možda u svili i kadifi i na taj način ih lišavamo te neke borbe za život. Da. Šta je tebe teralo napred? Pa, ja nikad ne bih rekao da smo mi bili razmaženi u toj porodici tako kako je. Ali majka je moja bila vrlo striktna u tome što radila, ne bi bila direktor tolikih firmi u Beogradu i u Zagrebu. Je bila direktorka i kod kuće? Pa na neki način, ali ne nikad preko te granice koja bi bila neprijatna. Ali kad je trebalo se kaže da treba nešto se uči, da treba nešto se radi, da treba se zatvori u svoju sobu i da treba da se spava, da se digne ujutru, to je ona nekako davala osnovni ton svemu tome. A otac je bio nekako popustljiviji u svemu tome. I činjenica da oni ni jedan ni drugi nisu nikad digli ruku na nas. Ni za jednu stvar. E sad, ta ušuškanost je zapravo bila
povod da mi možemo slobodno da donosimo svoje odluke vezano za ono što ćemo da radimo. I tako sam ja slobodno donao tu odluku uz njihovu podršku, a teralo me dalje to, to je nešto što je ipak neverovatno, a to je osjećaj bivanja na sceni. I taj osjećaj je jedno jedinstveno osjećanje za ovaj posao, jer se on od svih drugih poslova ne razlikuje ni po čemu drugome, osim po ključnoj stvari i ključnoj činjenici, a to je da je to najveća moguća sloboda koju čovek može da doživi u svom životu. Znači, generalno narodi, ljudi, svi imaju želju za slobodom. Ta sloboda je jako teško doći do nje, izuzev kod glumca. Glumac izađe na scenu i može da radi šta god hoće. Jednostavno može da radi šta god hoće. A ako raspolaže nečim u sebi, što je prethodno spremio, što ima neki koncept u glavi kako da emituje publici, onda je ta sloboda ne ograničena time, nego još povećana mogućnošću da on svoje unutrašnje stanje prebacuje na publiku i da ta publika zbog toga hvata te njegove emocije i da on može da barata sa tom emocijom. E, to je ono što te u ovom poslu gura napred, ako je do tog posla. I to je ono što je najbolje osjećanje koje te vezuje za nešto što se u pozorištu zove proba, jer su probe najkonstruktivnije zapravo i najkreativnije u odnosu na sve čime se mi bavimo. Na probama čovjek otkrije nešto i na probama postigne nešto što bi moglo da se podvede u naziv glumačka umetnost, ako je gluma uopšte umetnost, a jeste neka reproduktivna umetnost, uslovno rečeno, onda je to što te stalno tera iz početka, zbilja iz početka, bez obzira koliko puta si do nečega stigao, ti svake večeri kad se upali svetlo u 8 sati, moraš da kreneš iz početka. A šta ćemo sa filmskom i televizijskom glumom? Ona je drugčija? Pa ona jeste drugčija u smislu sredstava koje trošiš, ali ona ima jedan benefit koji pozorište nema, a to je što ostavlja trag. Pozorište je umetno zaborava. Mislim, ono, neko dođe, gledate, oduševi se ili kaže da je grozno ili ovako, onako, ali za 3-4 dana zaboravi. Ali film tu ostaje. Čak i kad se zaboravi, on ipak ostaje. I onda će ga neko drugi gledati i onda ga može gledati 20-30 godina kasnije i doživjeti to. A u njemu su sredstva drugačija iz prostog razloga što postoje drugačiji objekti, planovi, drugačije se plasira emocija. Što rekao Goran Marković, film je velika laž. I ono, tom laži može da se manipuliše. Jel? I čak i kad za nešto nisi siguran da si na filmu uradio dobro, to može da izgleda na platnu kao sasvim prihvatljivo i sasvim dobro. Ti si relativno mlad počeo svoje filmsko pojavljivanje, odnosno televizično pojavljivanje, na trećoj godini kad je bilo dozvoljeno. Da. I kako si dobio tu ulogu? Pa ja sam dobio ulogu u TV seriji Svetozar Marković, koju je režirao... Po imenu, zbog imena. Da, zbog Lazar Istovski. Koju je režirao Edvard Galić, glavnu ulogu je igrao Lazar Istovski, tada jako mladi, perspektivni glumac. I dobio sam je iz trećeg puta, hoće reći dva puta me Edo Galić zvao da igram te neke uloge, a meni to nije izgledalo kao nešto gde bi moglo nešto da se uradi. Onda je on pitao Draganu Varagić, koja je već igrala u toj ovoj seriji, šta se dešava, ko je ovaj momak koji me odbija stalno. I ona je rekla, pa on će da vas prihvati ukoliko ta uloga bude zaista nešto što je prava uloga. I on je meni dao ulogu ruskog anarhiste Sergeja Nečajeva. Ja sam odmah pročitao njemu, pošto se radi o autentičnoj ličnosti. Pročitao sam sve o njemu šta je moglo da se pročita, naučio sam taj tekst i došao sam spreman na snimanje. I onda sam tu svoju prvu scenu u životu na filmu snimao sa Lazom Istovskim i sa Pecom Ejdusom na Željezničkoj Dunav stanici, koja je neverovatna koincidencija, jel, na 30 metara od prvog stana u životu u kome sam živeo sa roditeljima, u nekoj maloj sobici u ulici Jovana Vakumovića, znači tu na nekoliko metara odatle, i
tu smo snimili tu scenu i meni je prišao ne reditelj, nego mi je prišao direktor fotografije Aleksandar Petković i rekao mi je, slušaj mali, ako ovako nastavi da radi, od tebe će biti nesto. I ko, mislim, meni je to bilo jedna takva legenda kao što je taj direktor fotografije dođe da mi to kaže. Mesec dana kasnije on mene zvao da igram glavnu ulogu u njegovom filmu Hajduk, Leka i ja, Branislav Lečić i ja. Sa 21 godinu. Da, tako, 21 godinu smo imali i ja, to jest, Leka je malo stariji od mene. I to sam tek kasnije shvatio kakva je to hrabrost, da ti neko da, ko nema nikakvog iskustva praktično, da igra tako velike uloge, glavne uloge u jednom filmu. I ono što je fascinantno, taj film je doživeo odmah ono, neki veliki uspeh u celoj Jugoslaviji što se tiče gledanosti. Ivan Kondić beše ime. Ivan Kondić, Hajduk, jes. Znaš da su neki u ovom istraživanju pomenuli tu ulogu kada smo ih pitali šta vam prvo padne na pamet kada Ivan Kondić, da. Čujete ime cijela to? Pa ne, pa ima jedno dva, tri filma koje sam snimio od svih ovih. Gde te ljudi nekako zapamte po tome. Identifikuju. Pa sećam se da sam jedan put sedao u autu s nekom devojkom. Bila pomračina onako. I sedim sa njom i sad pričam i to traje. I tako, ali prošlo je recimo ne znam koliko godina od Hajduka. I sad prolaznik kako pogleda me unutra i vidi da sedim sa njom i kaže Hajduk. I tako je ono. Onda... Recimo, za taj film i za film koji smo snimili pre 30 godina, ni na nebu, ni na zemlji, film Miše Radivojevića. Isto, dosta se. Tu, to odmah krenuo, ja, mislim, postojalo je vreme u koje uđem u kafanu i smo odmah krenuo sviraju Moji su drugovi. Jer to je kao pesma iz tog filma i onda sam ja tu veći... Isto tako, i to se pokazuje u ovom istraživanju, to je isto top da. Of mind, znači... Jeste. Na prvi ja sam pandem. Jedne godine dobio čak od Ministarstva za kulturu neku nagradu kad je bila Nada Popović-Perešić ministarka kulture. Bilo je nešto, ona neka kampanja lepše sa kulturom, pa su nam davali iz Lepenskog vira, onu statuu neku i tako, to smo imali. To smo mi radili. Pa eto, i onda smo u aeroklubu imali neki prijem povodom toga, jel? I meni je odjedna ministarka tad rekla, ajmo Cvele, reku šta? Pa ajmo Moji su drugovi, sad kod me da pevamo u kafani Moji su drugovi. Ali to, tako se ljudi vežu. Policija te obično prepoznaje po ulogama na filmu ili na televiziji, to me često puta spase, mislim. To nije loše. Pa nije, to su mali benefiti popularnosti. A kad si, ti si posle diplomiranja vrlo brzo, ušao na velika vrata u jednu od najprestižnijih institucija naše kulture, ta čuveni atelje 212. Da, i tu sam ušao tako što niko nije hteo da igra tu ulogu. Jednostavno niko. I je Pera Božović rekao Ljubiši Ristiću na nekoj probi da je gledao nekog malog na televiziji kako igra ruskog anarhistu Nečajeva. I Dara Đokić koja je bila u toj podali rekla, ja znam Cvelete, mi smo studirali, ono kao, bili smo na akademiji zajedno, išli smo u gimnaziju, još, ono kao, ona je bila par godina ispred mene, ali smo je obožavali, ono, bila nam je totem glumački. I onda su se oni setili to mog imena i onda me Ljubiš Risti zvao. Ja sam došao, tamo igrali smo Ratko Polić i ja, ta dva brata koji sve vreme govore zajedno, ceo tekst koji... Znači, to je do te mere futurističko pozorište da bi i danas takva postavka bila futuristička, ali ja sam, zahvaljujući toj predstavi, Cement Heinera Millera, ušao u pozorište i u pauzi premijere predstave u takozvanom zelenom salonu su sedeli Mira Trajlović, direktorka i osnivač Atelja 212, i Ljubiša Ristić, i oni su razgovarali nešto, ja sam prolazio, trebalo je krene drugi čin, i ona kaže, kolega mladi, da li biste... Vi hteli da ostanete u angažmanu u Atelje u 212. A Ljuša se okrene pre mene i kaže, samo ako si blesav. I ona se nasmeje i kaže, dođite sutra kod mene, ja sam došao sutra kod nje. I ona je mene primila tako jednostavno to. Za dva meseca ili tri, ajde da ne preteram, nakon toga me postavila, tad je bilo samoupravljanje, jel?
ona je postavljala sve ljude gde i šta i kako i ona me je postavila za predsednika upravnog odbora ateljeja. Imao sam 22 godine. I to je uradila prosto iz osjećanja što je videla da ja mogu brzo da reagujem na stvari i da rešavam, a bilo je mi je svima puno sastančenja i svega. I onda sam ja tako vodio jedno 4 godine kao upravni... Kao najmlađi predsednik upravnog odbora, ali to je u dobroj meri predodredilo, to sam kasnije shvatio i tu celu ideju oko toga budem direktor tog pozorišta mnogo godina kasnije, ali dosta godina zapravo. Kako je Mira Trajlović bila? Ona je ostavila fantastičan trag u našoj kulturi. Pa da, pa mislim, meni je jako žao da pojavom svih medija koji nas okružuju i informacija koje su nam dostupne, ljudima danas praktično nije obavezno znanje. Jel? Da pače. Mogu saznaju sve u roku od odmah. U zavisnosti od toga koliko je brza internet veza. Ali mislim, zato nedostaje to znanje o tome da neke ljude koji su zbilja napravili i potkovali tu kulturu, a pre svega pozorište ili kinematografiju, mi o tome danas, pogotovo generacije koje dolaze, ne da ne znaju, nego ne moraju da znaju. Nego i u dobroj meri i moja generacija s jedne strane, ali pogotovo današnja generacija misle kad da neke stvari počinju od njih, a nije tako. Mnoge stvari su počele i pre nas. Mira, recimo, i Radoš Novaković, koji su osnovali to pozorište, Bojan Stupica, to su tako značajne neke ličnosti koje su imale jednu viziju koja daleko prevazilazi budućnost. I ona sa osnivanjem ateljeja napravila jedan grandiozan korak za pozorište uopšte kod nas, kasnije sa osnivanjem Bitefa i sa skupljanjem svih tih ljudi u jedan centar kao što je atelje. A tu su bili i Borislav Mihajlović Mihiz, i Borka Pavićević, i Jovan Ćirilov, i Danilo Kiš. All Stars band. Apsolutno. Tako da to, ja sam u tom trenutku ušao u pozorište kad su oni svi bili tamo i to... Kad uđete u prostoriju gde su svi oni, to jedno veliko strahopoštovanje čovek osjeća zbog toga što su to takvi mudraci bili koji su smišljali jedan neverovatan repertoar pozorišta i koji su zapošljavali najbolje glumce koje je tada grad mogao da ima i koji su napravili najveći pandan jugoslovenskom dramskom pozorištu kao jednom pozorištu na jugoslovenskom nivou čija je želja bila da skuplja jugoslovenske glumce, a atelje je uvek pravio ono nešto drugo. I onda je tu dolazilo do stalne te kompeticije. Mira je neretko, ja sam bio prisutan, odlazila recimo da gleda predstave Jugoslovenskog dramskog pozorišta premijere i onda bi svi, pošto niko nije išao iz atelja na premijere Jugoslovenskog dramskog pozorišta... Sve to bilo zabranjeno lit po časti. Ma to je bilo odmah sa indignacijom. Jel? Da, prevaziđeno. Pa da, i s jedne i s druge strane. I onda bi ona došla ujutru oko podne, jel, u atelje, stala za šank kod Novice tamo i rekla veliki uspeh ateljeja 212, što je značilo da je predstava loša. Apsolutno. Mnogo godina kasnije smo Cveje i ja se trudili, Branko Cvejić i ja smo se trudili da tu disproporciju i netrpeljivost takozvanu između ta dva pozorišta nekako anuliramo i da shvatimo da smo na istom putu. A kako je ona bila za saradnju? Apsolutista. Fijuk malo. Malo? Pa malo više. Ona je strašno dobro znala pozorište. Strašno dobro. Ona je gledala sve što postoji u svetu i putovala je jako puno. I onda je ona želela da to nekako prenese na scenu, na atelje. Ali nije to tako lako polazilo za rukom. Onda bi imala jako dobre asistente koji su bili reditelji. Pa da li je to bio tada Zoran Ratković koji recimo sa njom radio kosu. Ona je prenela kosu iz Njujorka u Beograd po prvi put. Senzacija je bila. Pa da, to je onako, to se bežalo iz škole zbog toga, mislim, šta smo drugo mogli raditi. Ali i uvek bi stavila nekog ko je znao pozorišno da uobliči to što je ona imala kao ideju. Ali bila je vrlo široke ruke, bila je vrlo slobodna u tome. Dakle, ako treba neko da se skine go, onda se skida go. Ako treba neko da oponaša seksualne radnje, možda bi to i trebalo stvarno da budu seksualne. Dakle, ona je videla nešto negde što je uporno htela da dovede u atelje i zato je atelje imao neki free mind, ono, potpuno otvoren od samog početka i bio je ono na kartu više. S druge strane, opet je
recimo, neke predstave je volela, neke predstave manje volela, ali je recimo insistirala na tome da u ateljevu je radila kao biletar gospođica Pavica, gospođa Pavica i ovaj, jedna stara dama koja bi recimo, vi dođete da kupite neku kartu, ona kaže, nemoj sine da uzmeš za to, to ne valja, evo ti za ovo i tako recimo. Onda je bila neka svetleća reklama iza nje gde je pisalo karata za večeras, pa onda upali se jedno za ima, a drugo za nema. Bilo mnogo lepo vreme i svi su bili baš radosni što je to tako i svi su bili ispunjeni zbog toga što uveče i dolaze da gledaju predstave. Su predstave obično bile prepune u tom starom ateljevu. To je recimo napravio Bojan Stupica koji je bio arhitekta, on je osmislio kako to pozorište treba da izgleda. I ovaj, to je stvarno bio jedan apsolutni romantizam ono, u odnosu na današnje vreme. Sljedeći korak je postao si direkt, upravnik. Upravnik, da. Direktor. Da, da upravni direktor. Jeste. Vrlo mlad. 39 godina sam imao. I ušao si u jednu posebnu atmosferu sa bardovima, legendama naše glumačke umetnosti, ako mogu da, pa znači pozorišta, koji su svi bili dosta na svoju ruku, je li tako? Da, da. I gde si imao isto tako jednu instituciju koja je totalno suprotna nekim tvojim životnim navikama, to je čuveni bife. Uh-huh. A ti si antialkoholičar, ne pušiš, nikad nisi pio. Da. Pa još to dok sam bio jako mlad, kad sam ušao, onda to kad bi ušao u bife atelje, onda to je sve udaralo po vinjaku, nije bilo nekih otrovnih pića u to vreme. Nisu ti nudili mleko? Pa ne, nisu, ali jednom sam ušao i onda mi je prišao Zoran Milović, i koji me stvarno onako tiho, ajde ne kažem voleo, ali gotivio je ono, to gledao je, rekao je to Hajduka kad je gledao, boga mi, ozbiljan film i tako, i to je bio maksimum koji on mogao da kaže. On je čutolog bio dok ne izađe na scenu. Kad izađe na scenu, to je bilo ludilo. Ali tako, i onda bi tako sedeo u bifeu i čuto, ovi nešto rade, dobacuju, onda on kaže jednu rečenicu i svi popadaju, recimo. Bio je fascinantna ličnost. I Mira Banjac ga zvala Klen. Zato što ima te brkove, boji hobori onako na dole i tako ko Klen dođe. I onda je on došao jednom kad sam ja ušao u taj atelje sa svim tim ljudima, da sam malo opet ipak stao pri vratima da se nešto ne desi, ali onda on meni priđe. Kaže, kako si? Rekao, dobro, tako. Češ da popiješ nešto? Pa, rekao, ne znam, može Coca-Cola i tako. Coca-Cola, pa rekao, pa popi nešto, ljudski, ono, ne znam, vinjak. Pa rekao, ne pijem ja. A što ne piješ? Pa rekao, ne znam, nije mi ukusno. A ti misliš da je meni ukusno? I mislim, tu celu filozofiju života svoj, on to potpuno ti u roku 10 sekundi prospe, onako. Sa njima je bilo neverovatnih stvari. Mi smo pokušavali, i uvek su ljudi, recimo, Bata Stojković je pokušavao nekako da skine tu famu oko Radovana, koje je bilo nemoguće skinuti, to smo i sami iskusili, ali on je pokušavao time što bi ga iznenadio i ušao na scenu u toku predstave. I ovaj je umeo sa njim da izađe na kraj. Tako su dve jake sujete bile. Ma da, ali on je umeo s njim da izađe na kraj, da ga maltene, ono kao da ga ne vidi da je ovaj na sceni, da ovaj na kraju mora da izađe. E onda smo mi, mi smo kao jako mladi, radili neku predstavu koju je režirala Vido Ognjanović, My Name is Mitar, gde kao Crnogorci putuju brodom u Ameriku i uče engleski. I to je bilo smešno do beskraja, igrali smo na maloj sceni, bilo je divno, na kraju se Vido odrekla toga, jer smo premijeru igrali 45 minuta, a poslednju predstavu za sat i po. Tako smo se svašta pričali, jer to, mislim, ta ekipa nam je to dozvoljavala, duh atelja nam je to dozvoljavala. I to je bio
jedan od karakteristika te. I onda smo napravili najveću moguću grešku, a to je da smo se odlučili da se popnemo na Radovana, tako odeveni kod Crnogorci. I tad je postala rotacija u ateljevu, mi smo seli pozadi u kafanu. I sad ima ta čuvena scena gde se slobodnim jezikom izražava Taško Načić koji dođe i kaže šta piju. Tako i mi sad čekamo tu scenu pozadi, okreće se rotacija, mi svi Crnogorci u crnogorskim nošnjama sedimo za stolom u kafani koja treba da bude prazna. U tom ulazi Razvilović, ovako razvaljuje vrata, ulazi unutra, pogleda nas okože, au, izađe napolje. I ostavi nas tako bez... Mi ne znamo šta da radimo. Propavom fazom. Pa, eto tako, tako da je bio stvarno. Onda je sa njim bila čuvena neka priča kad je... To isto sad možda se kaže prošlo mnogo vremena. Da si išlo da se služi vojska, jel? I možda će opet. Možda će opet, pa će nas sve vratiti koji nismo bili. Moj drug Zoran Cvijanović je otišao u vojsku, ali je želeo nekako da izađe iz vojske. I ne znam šta je radio, dobio temperaturu, stomak je počeo da ga boli i smesta ga na VMA. I Dara Đokić i ja smo išli da ga posetimo. I prolazimo pored srpske kafane i sedi Radmilović tamo. Gde idete? Idemo kod Cvije u bolnicu. Idem i ja sa vama. I onda smo mi došli, VMA pre nego što se otvara, ovako gužva, milijardu ljudi stoji. Ovako on gleda u jednu gospođu i kaže dobar dan. Ona njemu dobar dan. Jel vi imate raka možda? Ovako, žena gleda ovako gore. Ja imam. I vikne pred svim tim ljudima, di ste rakaši? I sad tu krene smejanje, ono, apsolutno, u tom se otvaraju vrata, odlazimo gore, penjemo se kod Cvije, kad ga vidimo, malo ga šlognije strofe. Apsolutno, znao je da će biti... Najava problema. Biće problem. I sad mi Cvije, kako se ovo... On kaže, ti si folirant. Cvije već vrti očima, a ovaj kaže, kako ti se zove doktor? On mu kaže kako se zove doktor. Izađe u hodnik, kaže, doktore, imate jednog ovde foliranta što beži iz vojske, da ga vratite nazad. I tako je, imao neke neprihvatljive stvari. Pa ne baš tako. Svakome je bilo... Jesu ga vratili ili ne? Ma ne, nisu, naravno, ma ne, shvatili su da imaju bolju vezu. Možda nije ozbiljno. Ali... svi ti glumci na čelu sa njim, sa Perom Kraljem, to su sve Buletom Butkovićem, Taškom Načićem, to su sve neverovatne istorije i neverovatne priče. Ja sam imao sreću da sam od svih njih najbliži nekako bio sa Đuzom Stojiljkovićem, bukvalno do njegovog odlaska iz života. Koji nije baš volao da putuje avionima, je li tako? Ma kakvi. Mislim, on je volao čovek, on se borio celog života da ne završi svoj život onako kako je završio. Znači, celog života je šetao, nikad nije ušao ni u kakva prevozna sredstva, učio je tekstove po Košutnjaku, Avali, dolazio je na prvu probu sa naučenim tekstom i bio je potpuno neverovatan. I mi smo, između ostalih stvari koje smo igrali predstavu Putujuće pozorište Šopalović, koja je bila izvrsna predstava koju je režirao Tomi Janežić, slovenački reditelj. To je bio neka sredina mog drugog mandata, otprilike. I dobili smo poziv da igramo u Petrogradu predstavu na nekom festivalu. I dogovorili smo se da idemo tamo. To je velika ekipa, ima puno glumaca, ali i tehnike. Sve skupa jedno 40 ljudi na putu. Obezbedili smo sredstva, bili da putujemo avionom. I sve, ja sam znao da će biti problema oko tog aviona. Ali mislio sam da ga nekako nagovorim. On mi je rekao, na jednoj predstavi smo sedeli tako i rekao mi, slušaj, ja neću da putujem to u Petrogradu. Kako nećeš da putuješ? Pa neću, ne mogu da putujem to. Daleko je to, ja ne letim avionom, ima puno godina, ne interesuje me, šta ima da me gledaju tamo i tako. Ja sam mu rekao vidi, Đuza, stvarno, ovo je ipak festival, mislim, evo, ne postoji ništa što nećemo da uradimo za tebe. Ja sam i mislio da nećeš letiš, ali, mislim, ima voz. Išao si s tim vozom pre 20 godina, voz je groza, ne dolazi u obzir.
Ako ne može bude grozan voz, pre 20 godina možda bio grozan, ali sad to više nije Sovjetski savez, sad je to Rusija, mislim, to je ipak bogata neka zemlja. To... Ne, ne. I ovaj, ja kažem moje umetničkoj sekretarki da ode da vidi kako izgleda taj voz, da mi ga snimi i da ćemo da mu pokažemo fotografije, pa ćemo da dovedemo tamo. Ona dođe, vraća se i kaže, ima pravo, grozan je voz. Ja pogledam slike, strašno. Izgleda apsolutno strašno. Ja kažem ništa, odem, pričam sa njim, reko, vidi, stvarno sam pravo si grozan je voz, ne znam šta da ti kažem, osim da te molim da sedneš u avion, popićeš nešto ako treba, pa ćeš da, neću da idem. I sad sam već izgubio nadu da je bilo šta moguće oko toga. I on mi kaže, i ja mu kažem, dobro, Đuzo, evo, posljednja stvar, šta je to što ja treba da uradim, a da bi ti igrao tu predstavu u Petrogradu. Meni je važno, ovom pozorištu je važno, ali šta je to što treba da uradi? Ima li, postoji li jedan način da se to desi? I on kaže, da, postoji. Rekao, koji? Da me voziš. Rekao, gde da te vozim? Pa u Petrogradu. Ja kažem, dobro. Šta dobro? Pa rekao, vozit ću te. Pa jesi lud? Pa rekao, ti si rekao da ćeš da ideš ako te ja vozim. Pa rekao sam, ali nisam mislio da sam toliko lud. Pa rekao, eto, sad idemo. I onda smo tako išli. Vozio sam ga do Petrograda, bilo uzbudljivo putovanje, trajalo 2 dana, došli smo tamo, odigrali smo predstavu, nervirao se stalno što nije bilo dovoljno publike za 2 dana putovanja i tako. Zabranili su nas zbog neispravnih papira, hapsili su nas bili u Letoniji, zato što smo navodno imali neispravne papire, imali smo i stare i nove pasoše, SCG i SRJ, tako da mislim da bilo... Je li bio sretan kad se vratio? Pa laknulo mu je bilo. Nikad ne bi vidio to što je vidio, ali nismo mogli da se vraćamo tim putem, nego smo išli preko Finske i Švedske na Nemačku, na Rostok, pa smo se spustili dole do Beograda, tako da mu je to bilo ono neviđeno putovanje. To ono, upoznao Evropu da bi je više zavoleo. Pa da. Ti si imao, neki kažu u ovom istraživanju, da si dete sreće, ali sad je to pitanje da li sreća prati hrabre, da li treba da si na pravo mesto u pravom trenutku, ali vrlo interesantno je kako si upoznao jednog od najvećih filmskih režisera, čuvenog Makavejeva, Dušana Makavejeva. Da. Pa Mak je jedna od najfascinantnijih ličnosti u mom životu i neko za koga sam bio jako vezan za njegovog života. Ono što jeste lepo, što se ta priča vezuje za taj prvi film za Hajduka i što je taj film imao premijeru u Puli na Pulskom festivalu pred prepunom arenom, gde sam shvatio da to kad te gleda nekoliko desetina hiljada ljudi na bioskopskom platnu, da to može bilja da deluje i da tu odmah postaješ neko. I posle premijere tog filma ja sam sa Petkom, koji je bio reditelj, i sa njegovom ženom sedeo u kafani sa još 2 ljudi koji su tako bili jako zanimljivi, egzaltirano pričali o tom filmu. Ja nisam znao ko su oni i tek sam sutradan saznao su to bili Dušan Makavejev i Bojana Makavejev, njegova supruga. I da je to u tom trenutku naš najpoznatiji svetski reditelj, jel? Dakle, reditelj čiji su filmovi bili zabranjivani u Jugoslaviji, koji su bili proskribovani zbog njegovih političkih stavova, ako je on uspio da iznese te kopije tada velike van zemlje i koji su se emitovali po svetskim bioskopima i svetskim festivalima i osvajali velike nagrade. Znači, on je bio apsolutno vrh nečega u tom trenutku. Čak sam skoro gledao neki snimak Francisa Forda Coppola koji citira Makavejeva kao jednog izvanrednog reditelja koji dolazi odavde. I recimo da posle tog Hajduka, u roku od par meseci, je mene nazvao Makavejev iz Švedske i pitao me da li bi snimao jedan film sa njim u Švedskoj. I praktično sam svoj drugi ili treći film snimao u Švedskoj, u englesko-švedskoj produkciji. Film se zvao Montenegro. Sljedeće godine on bio jedan od 10 najgledanijih filmova u Americi. Tako da je napravio baš fantastičan uspeh, imao sjajnu podelu. Uz mene iz Jugoslavije tada igrao Bora Todorović. Od svetskih zvezda glavnu ulogu igrala Suzan Anspach, koja je igrala glavnu ulogu u filmu 5 lakih komada.
i igrao je čuveni švedski glumac Erland Josefsson. I to je bio do te mere duhovit i genijalan film koji se prikazao jedan put kod nas na festu i posle mu se zameće svaki trag i ono što je jako loše glede ove naše kinematografije ovde je što ne postoji ni jedna živa kopija njegovih filmova kod nas od tih filmova koji su se snimili nakon njegovog odlaska u inostranstvo. Dakle, postoje i Čovek nije ptica i ovaj Misterije organizma, ali ne postoji Montenegro, koje sam ja snimao s njim, ne postoji Manifesto ili Za noć ljubavi, koji smo radili Rade Šerbedžija, ja i Tanja Bošković sa njim, i ne postoji Gorila se kupa u podne, koji smo snimili u Berlinu mesec dana nakon pada Berlinskog zida. A šta je to što si što ti ostao najviše u sećanju, šta si najviše od njega naučio? Pa upravo onome čemu sam pričao malo na početku, o toj slobodi. On je bio čovjek koji nije poznavao bilo i jednu drugu reč osim slobode. Sve što je radio je bilo neograničeno slobodno i neograničeno na neki način protiv bilo koje dogme koja se nameće. On je živeo u dogmi koja se zvala komunizam i on je pokušao to preko svojih filmova apsolutno da ruši sa svojom vrstom slobode, koji je imao sloboda ljubavi, sloboda, to je sve on propagirao u svojim filmovima. I neverovatne scene je snimio i u ovim stvarima koje sam ja imao zadovoljstvo da radim sa njim. Bio je potpuno neverovatna ličnost. On je čovjek koji je imao po mom saznanju, a i po opštem saznanju, najviše ikad izmeren koeficijenat inteligencije na ovim prostorima. I to je s jedne strane imponuje, a s druge strane strašno teško. Jer on je u stanju bio da priča na pet tema istovremeno. Što je meni, koji sam se trudio da sa njim komuniciram i da razgovaram, bilo potpuno ono, kao znoja sam izlazio posle razgovora sa njim. I mi smo puno vremena proveli zajedno radeći na ovim filmovima i pišući te tekstove koje bi ja govorio, pogotovo u poslednjem filmu koje smo radili, Gorila se kupa u podne u Berlinu. Tako da ta vrsta osjećanja da nema toga koji te može sprečiti da uradiš nešto što želiš da uradiš je nešto što sam mogao od njega da naučim. A kako si ti sve to postizavao? Bio si dosta i aktivan u nekoj društvenoj sceni 80-ih godina. Ti si odrastao sa jednim od legendi našeg roka, sa Vladom Diljanom. Bio si vrlo blizak sa ostalim članovima i benda i muzičke scene. Drugarica ti je odlično bila Margita Stefanović. Kako si to sve uklapao? Pa, praktično je bilo sve to za nas 80-ih godina sve zajedno vrlo produktivno i korisno. To su neke najbolje godine naših života. Mislim, od odlaska Titovog do pojave Miloševića mi smo se osjećali... Zlatna dekada. Apsolutno kao centar sveta. Što se tiče bilo čega bismo se dohvatili. A pogotovo muzike. Vlada je čovek koga sam ja najduže poznao u svom životu. Mi smo se upoznali kao bebe, što se kaže. Jel? On je stariji od mene bio mesec dana i naše majke su išle kod istog doktora da nas vode i tako su se one upoznale, one počele se druže i onda smo nas dvojica počele se družimo pre nego što smo progovorili, bukvalno. I ja imam te fotografije sa njim gde nas dvojica u dva dubka sedimo i ja ga nešto tešim da ne plače i tako na nekom dočeku nove godine koji smo upriličili zajedno bili. Sećam se da smo imali po 5-6 godina kad je bio Kennedy ubijen i mi smo u tom našem stanu gledali to ubistvo. Ja ne mogu da zaboravim tu situaciju u kojoj smo svi stajali ovako, naši roditelji, i gledali šta se dešava, i ne mogu zaboravim reči moje majke koja se okrenula ka nama i rekla je: doći će Rusi. Bila je vidovita. Da. I onda je to nam je tako ostalo, ali smo te naše rođendane slavili zajedno i tu je opet spona bio moj otac koji je pevao na tim rođendanima
i koje je zapanjujuće, kad smo već bili ono, išli u gimnaziju, koje je zapanjujuće na nekom, na nekom rođendanu, gde su došli i gde su, naravno je bio Vlada, ali je bio i Srđan Šaper, i oni su tu bili u drugoj sobi, oni su čuli njega kako peva, i onda je Vlada došao i rekao, čika Ceci, to je moj otac, a šta je to što svirate? On je svirao gitaru. A šta je to što svirate? Kao, on mu je rekao, to je ruski štim. I onda ih je naučio tom ruskom štimu, koje je kasnije Vlada, naravno, koristio u onome što je radio kao nešto jako specifično. I tako se sve nekako povezalo i porodično i kroz ono što smo radili i kroz ono što smo živjeli te slobodne godine naših života u tome što smo radili. Na kraju krajeva ja sam te prve filmove i sa Makom i sa Žikom Pavlovićem snimio 80-ih godina i to su i recimo sa čuvenim makedonskim rediteljem Stoletom Popovim, ta neka dva, tri fenomenalna filma koje je on napravio, Srećna Nova i Tetoviranje, to sam snimio upravo u tim godinama, gde smo svi osjećali nešto da možemo da udahnemo više nego što bi inače moglo da se udahne u drugim zemljama i drugim sredinama. To je bilo dosta tragičnih sudbina. Najtragičnija nekako je svima nama ostala životna priča, tužna životna priča devojke koja je obećavala, multitalentovane Margite Stefanović. Da. Vi ste bili dosta bliski. Jako, da. Ja sam ju upoznao kad sam ja, recimo, imao 18, ona imala 17 godina, dakle. Ona je prosto svojom pojavom nosila nešto što niko nije nosio sa sobom i ona je nosila isto tako jednu superiornu inteligenciju. I praktično sam je od tog trenutka, od kad sam je upoznao, pa na neki način do kraja njenog života je ona bila deo mog života i deo saznanja o tome kako jedan veliki talenat, jedan veliki um, ona je bila neverovatno inteligentna, može potpuno da se uruši pod dejstvom sredine i pod dejstvom nečega što je retko ko kada mogao tada da kaže naglas, jel? A da je to i danas teško reći, ali to jesu praktično jaka hemija, jake droge, je jako sve što može da ti sruši upravo tu inteligenciju, upravo taj mindset i upravo tu spoljašnjost njenu koja je izgledala fascinantno svakome sa kim bi ona došla u dodir. Ona je bila jedan od najboljih učenika muzičke škole zajedno sa Ivom Pogorelićem i ona je dobila poziv da ide da nastavi svoje školovanje u Moskvi. Njena majka to nije dozvolila. Njen otac je bio čuveni reditelj Slavoljub Stefanović Ravasi. Ne da optužujem njenu majku, ali njena majka je bila ono baš što se zove stroga majka. Ja? I sve čega bi se ona dohvatila, to je imalo neki poseban pečat. I to se vidi na tim pločama njihovim koje postoje od Ekaterine Velike pa preko Ekaterine EKV-a. Jel? Po tom pismu, tim hilogrifima koje je ona pisala, tom dizajnu, ona je završila arhitekturu i bila jedan od najboljih studenta, opet je usledio jedan poziv da ode u Japan i ona nije otišla u Japan, ali je dobila neku prvu nagradu na jednom međunarodnom konkursu u Japanu i zato je i usledio taj poziv, ali ona je ostala tu gde je, napravila sa svojim drugarima te najbolje moguće tragove muzike 80-ih koji postoje i danas i koji i danas ljudi vole da slušaju, ali je ta tragična sudbina gotovo svih članova iz različitih razloga nju dočekala kada ih je skoro sve iz te prve postave ispratila i njen tragičan kraj je zaista nešto što bi moglo samo na filmu da se opiše, a da ne bude previše neprijatno ukoliko to čovek ovako radi. Ja sam
u svemu što sam radio pokušao nekako i da saznam nešto što se zove istina, što jesam saznao, što je jako bilo teško i bolno. S te strane, s druge strane sam pokušavao nekako da taj njen život ne ode totalno strmoglavo dole, ali u tome nisam uspevao. Kako si ti shvatio da je ona robinja heroina? Tako što ona to meni rekla. Mislim. To se pretpostavljalo. To se ne govori, ali je to mislim, to je neprijatan trenutak. Kako danas pogledamo bilo koji snimak njenih nastupa, dakle, na YouTube-u, vidjet će se da ona ovako svira. Jel? Da su joj rukavi uvek do ovde. I ona je meni jednom uradila ovo i pokazala mi ovako ovde tri štepa. Koje, ali bukvalno štepa kao na mašini za šivenje, da je ispod toga stavljala ruke. I to mi je i sada neprijatno da govorim, ali to je upozoravajuća činjenica. I ako nekome nešto mogu da uputim iz toga da je nešto što sam najlepše u životu doživeo, što se tiče bilo koje osobe sa kojom sam radio, sa kojom sam bio blizak, se potpuno urušilo sa tim štepovima koji nisu postojali samo tu, nego su postojali na stopalima. I tome se nije video kraj zapravo. Jel? Znam da će mnogi njeni vršnjaci koji danas žive biti jako ljuti zbog toga što sam ovo ispričao, ali ja mislim da je to upozoravajuće, da mora da bude otrežnjujuće i da je to takođe i u današnjem vremenu nešto što najviše preti svim tim generacijama koji iz nekog adolescenskog perioda prelaze u period svojih stvarnih života. Iz svoje stvarne budućnosti. Mislim da budućnost sa tim ne postoji. Slažem se i to je stvarno, ja sam pročitao tu knjigu koja je pisana i to je stvarno jedna mučna istorija propasti jednog velikog talenta i baš jedna tužna, nesrećna priča. Ja sam igrao predstavu Tajna crne ruke u Sava centru. I došao sam posle predstave u garderobu. I biletar pozorišta Atelje 212, Emil Demiri, je otvorio vrata od garderobe i rekao mi je, Cvele, bila je jedna devojka i ostavila je ovu cedulju za tebe. Ja sam otvorio tu cedulju, na cedulju je pisala Magija umrla. I to je bio moj susret sa tim. Ali moram da kažem, najtragičnije osjećanje koje sam imao u tome da je meni u tom trenutku laknulo. Da sam sve vreme osjećao i saosjećao težinu tog života i načina života kako se odvijao iz jedne umetničke porodice, iz jedne slobodarske porodice, iz jedne kreativne porodice, iz jednog stana koji je bio 50 kvadrata u kome je više od trećine tog stana zahvatao koncertni Stanway koji je bio u tom stanu. Znači, iz svega toga je ona završila u jednoj garaži u Borči i odatle na infektivnoj klinici u Beogradu i u domu staraca, gde je nestala prosto. I to je najtragičnija sudbina sa kojom sam ja se susreo i sa kojom sam bio jako blizak sve te godine. Baš teška priča. Da sad odemo na nešto drugo. Jedno pitanje, zašto si ti krenuo u producentske vode? Ti si i producirao i u pozorištu i filmove. Producentski posao, naročito kod filmova, je vrlo mazohistički, zato što je ogroman trud da bi se skupila sredstva i konstantna jedna neizvesnost. Hoćemo li snimiti film? Ja sam u životu pristao da budem direktor pozorišta zbog toga što sam to naučio od mlađih od mene, s jedne strane. Odnosno, s jedne strane i starijih, jer sam puno radio u mladosti sa Ljubišom Ristićem i onda sam video da je on vrlo
uspešno manipulisao sa time da li treba negde da se ode, da li se napravi nešto i kako da se to napravi, i onda sam tu video da to funkcioniše. Ali kasnije sam radio u Sloveniji sa Tomažem Panduram, koji je vodio pozorište Slovensko narodno gledalište dramu u Mariboru, i onda je on kao umetnički direktor te drame pravio jako velike produkcije. Recimo, on je pravio predstavu, božanstvenu komediju Danteovu, u tri večeri. Znači, svaki deo bi imao svoje veče. I čistilište se igralo u bazenima, a publika bi sedela oko tih bazena. Ali ti bazeni nisu bili nikakav sportski centar, nego bi on napravio velike bazene na celoj sceni tada, pre 20 godina, i više, 25, na sceni u Slovenskom narodnom gledalištu, i ti bazeni bi se napravili za jedno veče. I mislim, a glumci su izlazili iz vode. Znači, van scene bi oni uronili u to vodu, pa bi onda izronili tu. I tu je bilo potpuno, mislim, neverovatno. I onda sam video tu da to može sve da se izvede. Sve može da se izvede, samo je pitanje kako to radiš i da li si sposoban da to uradiš. I naravno koliko para imaš. I onda sam zato shvatio da bi mogao ja eventualno vodim pozorište. Kako sam vodio pozorište i kako sam obezbeđivao ta neka sredstva koja su bila neophodna da se to, onda sam shvatio posle nekoliko godina, recimo dva mandata, sam shvatio da je meni potrebno da bi napravio, da bi osmislio celu sezonu u pozorištu, da mi je potrebno oko 1.000.000 evra godišnje. Milion evra je nešto što je potrebno da se napravi igrani film. Ali igrani film se isto pravi godinu dana. Ovaj sad što recimo pravim, već ga pravimo 3 godine. Ali, dakle, potrebno mi je isto vreme da obezbedim ta sredstva koja sam mogao da obezbedim u gradu. Hoće reći u Ateljeju 212. Ateljeju 212 je, dakle, javna kulturna institucija, i on je sufinansiran od strane grada, Skupštine grada Beograda, kao institucija od posebnog kulturnog značaja, ali jedan deo budžeta morate i sami napraviti. E, tako je i sa filmom. Jedan deo ako dobijete na konkursu Filmskog centra Srbije, drugi deo, veći deo, mora negde da se nabavi na drugu stranu. Pošto sam imao želju da to što radimo, a pogotovo sa nekim ljudima, kao što je recimo Goran Marković ili Miša Radivojević, ostavi nekog bitnog traga, onda sam se odlučio da uđem u tu priču i da nakon tog filma, ni na nebu, ni na zemlji, kad mi je Miša rekao, je, vidi, ovo sad smo dobili neke silne nagrade, sad će nam sigurno dati drugi film, ja sam rekao, vidi, Miša, mislim, politika je ovde takva da kad ti daju nagradu, malo su te smirili, bar za 10 godina. I stvarno je prošlo 10 godina do sledećeg filma koji smo radili, Buđenje iz mrtvih, pa smo radili vrlo brzo, recimo za 3-4 godine Odbačenog, pa smo onda nakon opet 10 godina radili Kako su me ukrali Nemci. Sa Goranom Markovićem sam radio turneju zajedno sa Tikom Stanićem, jer je to bila neka naša zajednička koprodukcija, i onda sam tako shvatio da to može. Mislim, to jeste teško. Šta je teže? Glumac, producent, filmski producent, pozorišni producent, upravnik? Pa sve je na neki način lepo, ali mislim... Šta te najviše ispunjava, šta te najviše pali? Pa najviše te ispunjava kad izađeš na scenu i kad možda radiš šta god hoćeš, mislim, s jedne strane. To te za veče ispunjava, jel? Ali barataš malo sa sobom i sa svojom, ali ovde za ove stvari moraš malo kalkulišeš, mora malo da računaš, ali nema... Isto tako je dobro osjećanje kad nešto što je neki veliki film dođe u Sava centar, pa izađe 30 ljudi i pokloni se, i ti znaš da oni stoje iza tebe i da ti stojiš ispred njih. Meni je to prvi film kad smo radili s Miša i ja, koji sam producirao, to Buđenje iz mrtvih, snimali smo na Topčiderskom groblju. Kad sam došao na groblje i vidio 40 ljudi koji u mene gledaju kao u Boga. Mislim, a ja nemam više od 10.000 evra na računu, a treba pronađem najveći deo. To mi je bilo onako jedno ipak osjećanje jednog pritiska, jedne velike odgovornosti. Ali eto. Ali kad ovako sad pričamo, šetamo iz jedne priče u drugu, to su sve uglavnom vrlo uspešne priče. Jesi imao neke neuspehe? Da, pa naravno, kako ne. Kao na primer?
Pa neuspjesi su moji bili to što sam recimo upravo u tim godinama kad sam uslovno rečeno počinjao, dakle ne baš na samom početku, ali to, tokom 80-ih, dakle snimio se neke filmove koji su meni nešto značili. To, i to je stvarno značilo. Mislim, ako taj Montenegro bio tako gledan u Americi, onda je to stvarno bila neka referenca. I čini se da sam bio malo prepun sebe. I to... To i neki primećuju da si malo prepotentan, jest, arogantan. Da, ne, nisam, ali i delujem. Jesam, ali nisam, jel? Ne, pa da, to, delujem. Ali sam bio tada baš prepun sebe jer sam odbio neke stvari da radim. I mislim da su mi to bile velike greške. Jer su ti filmovi koje sam odbio postigli posle veliki uspjeh. Ja sam baš arogantno gledao na to. Nuđen mi neki film od strane nekog hrvatskog reditelja, tako, 86. 7. godine. Mlad reditelj. Iskreno mi se nije dopao. Mislim, scenarija. Iskreno mi se nije dopao. I ja sam njemu, umjesto da sam mu rekao, recimo, ili ne dopada mi se, ali ovo, ja sam mu rekao, taj film je već snimljen. Nisam gore mogao da mu kažem i ništa prepotentnije. Mislim, to je stvarno bez veze. I čovjek se okrenuo i nikad mi se više nije javio u životu. Odbio sam jednog velikog reditelja kod nas televizijskog time što sam mu rekao, mislim, ko će ovo da gleda. Stvarno bez veze. Znači, tako... totalno pogrešno te percipiraju kao arogantnog. Ali to je bilo tada, sad to nikad ne bi radio. Je ti teško da kažeš izvini? Ne, nije mi teško da kažem izvini. Jesi, njima se nisam... I kad nisam kriv, ja kažem izvini. Pa dobro, to je najlakše. Pa eto. A onda ne valja kada suviše brzo kažeš. Pa ne, ali kažeš... ja sam kriv često puta. Tako da, mislim, voditi pozorište je stvaranje neprijatelja. To mi je Muci Draškić rekao koji je bio upravnik pre mene. Isto je bio direktor 12 godina kao i ja. Ali na samom početku mi je rekao, vidi, nećete to izgledati tako kao što sad izgleda. To, mislim, moraš da shvatiš da sad ulaziš, da će tvoji prijatelji postati tebi neprijatelji. Mislim, svi očekuju od tebe da ti pokloniš pažnju upravo njima. I mislim, nije dugo vremena prošlo dok nisam to shvatio, ali s jedne strane, s druge strane, nisu baš svi takvi. Jel? Dakle, imao sam jako puno ljudi koji su me podržavali, koji su hteli, ali imao sam i oni koji nisu zadovoljni bili time što sam radio. Ima najmanje jedno, dve, tri glumice koje misle da period moje vladavine u ateljevu najcrni period istorije ateljeja. Ali mislim, dobro, šta da radim? Misle, u redu je, tako da to je to. Sa tim se treba nositi. Šta te danas ovako najviše inspiriše? Neki san koji imaš? Danas. Aha. Pa mislim, san mi je uvijek da nešto napravim što sam počeo, a što bih želeo da se nekako dovede do kraja. Eto. Klasični producentski san. Pa da, eto, to je to. Strašno mi je, san mi je da su živi svi ti ljudi koji više nisu živi. Zato što sam toliko divnog vremena proveo sa njima, sa tim Đuzom, sa Ljubom Tadićem, sa Perom Kraljem, Taškom Načićem, Buletom Budkovićem, ljudima koje je vreme zaboravilo. Mi smo generalno skloni zaboravu. I gledam i danas kako ljudi odlaze iz naših života i kako ne da ih zaboravimo mi koji smo sa njima, ne zaboravljamo ih, ali... živimo nekako dalje. Što rekao Goran Marković, život je uvek jači. Pa mislim, jeste jači, ali ipak treba pogledati pozadi. I taj moj san ne ide mnogo napred, nego ide nazad upravo zbog toga što teško se suočavam sa tim da tih ljudi nema i ja ih zaista neki put sanjam. Recimo sa Ljubom Tadićem sam imao fenomenalnih stvari koje smo doživjeli zajedno, taj film kad smo radili to, Buđenje iz mrtvih, pa smo to završili i onda smo dobili nagrade na filmskom festivalu u Novom Sadu. I trebalo je, je li treba brže da pričam ili... I onda je, ja sam došao autom da ga vozim, on se radovao jako, Ljuba, što ćemo da idemo, primimo te nagrade. I tako, otišli smo u Novi Sad, seli smo u prvi red, izašli su da čitaju nagrade i onda je ova devojka koja je čitala nagrade rekla, a nagradu za najbolju
epizodnu ulogu koja od ove godine nosi naziv Bata Paskaljević, dobio je Ljuba Tadić. I mi sedimo, on se ne pomera. Sedimo u prvom redu. On se ne pomera, drži štap ovako i čuti. Ja kažem, Ljubo, trebalo bi da izađeš da primiš nagradu. A on me pogleda ovako sa tim pogledom koji je govorio sve, zašto li sam uopšte seo s tobom u auto da primam sad nagradu, ali dobro. I on ode, popise gore, uzme ovo. I sad priđe odmah kamera i devojka mu jedna druga stavi mikrofon i kaže, gospodine Tadiću, kako se osjećate pošto ste primili nagradu Bata Paskaljević? Mnogo bolje se osjećam nego Bata Paskaljević. Eto tako. I onda je vrlo brzo, nakon toga, Ljuba, ja sam bio u Beču, kad stalno je govorio, Drugić, molim te, kad ja odem u polja, tako je pričao, da bi on kao otišao u polja. I onda se desilo to da je on otišao u polja i dobio je posle toga nagradu za istu tu ulogu kao Fipresi, nagradu kritike. I došli smo na tu nagradu da uzmemo Snežana Nišić, njegova supruga, Miša Radivojević i ja, da primi Sneška, da primi nagradu. I onda je ona primila nagradu i tako, bilo je svečano i sve. A Miša Radivojević koji je gluv 80%, dakle ona ne čuje 80%, ima slušne aparate koji ne funkcionišu baš najbolje, ali sve vreme dok smo snimali je zavideo Ljubi što Ljuba ima fenomenalne slušne aparate koje niko ne vidi, nego ih on gurne u uši i tako. I ja znam da se on nešto za vreme snimanja domuđavao sa Ljubom, ali nisam znao šta. Ali sad kad je Sneška primila tu nagradu, on priđe Sneška i kaže, vidi Sneška, htio sam da te pitam jednu stvar. Ljuba mi je obećao da će kad ode u polja da mi ostavi njegove slušne aparate. A Sneška kako je primila ovu nagradu, ako sam... Ja sam ga sahranila sa njima. Znaš šta, Mišel govori brzinom munje. Zato nas sad čuje. I eto, tako. Tako da su to neverovatne ličnosti. I kažem, ti snovi se moji kreću zapravo sa njima i sa tim pričama o njihovom odlasku i sa nemogućnošću da takve ljude više mogu da sretnem u životu. Onda da ovaj naš razgovor večerašnji posvetimo njima i sećanju i bila je privilegija tebi da si radio, živeo sa njima, a nama je bila privilegija da to čujemo. Tako da mnogo ti hvala što si bio gost. Hvala tebi, hvala svima.